Bivši lider OVK, Ramuš Haradina i Pušten je iz pritvora. On će na slobodi i bez prava da napušta Francusku sačekati odluku suda o zahtevu Srbije za izručenje. Francuski sud u Kolmaru u je Haradina pustio u skauciju, oduzeo mu pasoš i naložio da se dva puta sedmično javlja nadležnoj policijskoj upravi. Srbija je poslala francuskoj zahtev za izručenje Haradinaja, a danas je prosledila i dopunu zahteva sa pratećom dokumentacijom i novim dokazima. Srbija ga traži zbog sumnje da je na Kosovo i Metohiji 1998. i 1999. godine počinio zločine koji nisu bili obuhvaćeni optužnicom Haškog tribunala, po kojoj je pravosnažno oslobođen. U pitanju su ratni zločini proti civilnog stanuništva u zoni odgovornosti Dukađin 1998. i 1999. godine. Ministarka pravde Nela Kuburović je navela da će Francuski sud morati da uporedi dokumenta Srpskog tužilaštva za ratne zločine i ona zašta ga je teretilo Haško tužilaštvo. Potpuno su različiti događaj i vremenski okviri kao i oštećeni, rekla je Kuburović. Haradina je lišen slobode na aerodromu Bazel Milus na francuskoj strani na osnovu poternice koju je Srbija za njim raspisala 2004. godine. Haradina je rođen 1968. godine u selu Glođane kod Dečana na Kosovu. Posle demonstracija kosovskih albanaca 1989. emigrirao je u Švajcarsku, gde je regrutovan u Narodni pokret Kosova, iz kojeg je nastala oslobodilačka vojska Kosova. Na Kosovo se vratio 1997. gde je organizovao terorističke napade na policiju širome Tohije. U aprilu naredne godine postao je jedan od regionalnih komandanata OVK. Vlasti u Beogradu su optužile Haradinaja da je odgovoran za mnoge zločine nad Srbima u pokrajini i za njim raspisale poternicu. Optužen je i za masovno ubistvo Srba na području glođana.